Partizan ponovo u Evroligi, to je jedna od glavnih košarkaških tema ovih dana. Dugo se spekulisalo o tome, na kraju smo dobili i potvrdu iz elitnog takmičenja. Osim Partizana, tu će biti i Valencija sledeće sezone, a o tome i o mnogim drugim košarkaškim aktuelnostima pričamo sa našim kolegom Srđanom Radojevićem. Srđane, dobrodošao ili bolje te našla? Svi smo kod kuće. Da, druga kuća. Tako je. Pa ajde da krenemo od, ja bih možda da se vratim čak i na Final Four, odnosno onaj period nakon Final Four koji smo radili i već se tu negde šuškalo i na tim konferencijama i postavljalo su se razna pitanja i nikako nismo dobili odgovor koji smo priželjkivali od dva srpska predstavnika u Euroligi. Međutim, mnogo toga se i u Euroligi promenilo nakon toga, odnosno Jordi Bertomeu više nije prvi čovek tog takmičenja, onda su usledile odluke i o ruskim klubovima u Euroligi i na kraju te dve specijalne pozivnice za Partizan i Valenciju. Kako ti gledaš na prvo taj turbulentni period dešavanja u Euroligi i šta misliš o tom? Pa, nekako i logično je bilo, mislim, da tako bude tokom Final Foura. Nije ni bilo ni vreme, ni trenutak da se nešto značajnije objavljuje, da se sačeka malo situacija i oko ruskih klubova, oko CSKA pre svega, da se završe nacionalne lige manje više, da se tu vidi šta i kako. Konkretno u tom slučaju, ja nekako logično bi bilo da se sačeka da Partizan i Zvezda uđu u finale, pa da se onda vidi šta će biti i kako će biti. Ali jasno je bilo s druge strane da samo Valencija, Partizan i Virtus koji je osvojio Evrokup, ali pre osvajanja tog Evrokupa, da su to tri jedina kluba koja u ovom trenutku su spremna za igranje u Evroligi. Kad se sve uzme u obzir, hala, publika, budžeti, planovi itd. Tako da je to negde bila realnost da Evroliga samo jednostavno nije u tom trenutku želela da se bavi tim stvarima, što negde smo iz mog ugla gledanja i da kažemo pokazatelj ozbiljnosti, da nisu želeli da se bave spekulacijama, tako da negde je sve bilo za očekivati i ova cela odluka na kraju krajeva, eto, čekalo se to glasanje pre svega klubova koji imaju licence, što opet niko ne zna unapred kako će da glasaju. Da. Spomenuo si i sam, zapravo su i Partizan i Valencija jedina dva kluba u ovom trenutku koji ispunjavaju uslove koji su vrlo jasni za apliciranje za tu specijalnu pozivnicu. Stoga je negde bilo potpuno logično da će to sve teći onako kako su oni zamislili. Partizan se po mnogima, eto to je neki glavni komentar, vratio tamo gde pripada. Kako gledaš na to? Kako gledaš na to što ćemo u istoj sezoni gledati dva srpska kluba? Pa to je meni najveća onako stvar. Imali smo onu jednu sezonu, s tim što tada je bilo takmičenje po grupama i nije moglo dođe do večitog derbija. Sada ćemo prvi put imati večiti derbi u Evroligi, što je prava prilika i za nas kao državu da napravimo neku reklamu, dosta ljudi je zainteresovano da to gleda i da će to biti, ja se nadam, vrlo, vrlo interesantno za praćenje. S druge strane, nadam se da će i klubovi biti svesni situacije, da će zajedničkim snagama poraditi na tome da to ne bude samo jedna sezona, nego da to bude neki standard i da gledamo Partizan i Crvenu zvezdu godinama zajedno u Evroligi, jer to je onda boljitak i za srpsku košarku, za mlade igrače, da se razvijaju, da dobiju šansu, da drugi igrači dolaze ovde, tako da ja verujem da je to jedan onako lep trenutak. A sećamo se i ranije koliko je narasla gledanost kod nas one prve sezone kada su Partizan i Zvezda zajedno učestvovali u Evroligi, tako da verujem će i sada biti svake nedelje u Beogradu vrlo interesantno. Što se tiče Partizana, Partizan je eto, posle 8 godina u Evroligi, Virtus se vraća isto posle mnogo godina u Evroligu, eto, igrali su u onoj prekinutoj sezoni u Evrokupu, ja rekao tada, dva velikana evropske košarke koji imaju želju da se vrate u Evroligu i evo ih sada jedni i drugi su u Evroligi potpuno zasluženo. Bilo je uvek komentara kao wild card da ili ne, međutim sport je otišao u tom nekom pravcu da više rezultati. Imamo situaciju, ne znam, Baskonija, Zenit, gomila nekih klubova koji na terenu ne izbore Evroligu, mislim, pa imaju garantovane ugovore i ostalo i igraju, tako da mislim da ljubitelji košarke uopšte ne bi trebalo se vraćati na te neke priče oko wild carda, da li treba, ne treba, da li je sportski, nije sportski, jednostavno sport se promenio i tako nam je kako nam je, ne treba više patiti od toga, posebno Partizan koji je nekoliko puta trebalo da dobije tu, da kažemo, licencu još u ona vremena, tamo 2000-ih pa nadalje, pa nije dobio, imali su prednost i Prokom i koje kakvi klubovi, tako da mislim da sa te strane Partizan je zaslužio da
eto, u nekom trenutku bude nagrađena. Partizan je i prethodnih godina radio po tom nekom modelu koje Evroliga želi u tom nekom svom krugu i marketinški i što se tiče budžeta i što se tiče same arene, tako da je sve negde slutilo i išlo ka tome da će Partizan zaigrati u Evroligi. Pa i činjenica da samo... I povratak Željka Obradovića, naravno, je ono što je bio ključni trenutak da negde Partizan krene u tom smeru. Da, pa i činjenica da su samo Partizan i Valencija ispunjavali te uslove, govori o radu ta dva kluba mnogo godina unazad, ne samo prošle sezone ili u poslednjih par sezona. Ono što je meni bilo još interesantno, apropo srpskog derbija koji ćemo gledati u Evroligi, jeste što se mnogo govori i dalje o svemu onome što smo gledali u finalnoj seriji ABA lige, o nekim scenama koje nisu bile usko vezane za košarku, mislim tu na navijače i na sve one prekide koje smo imali priliku da vidimo. Da li misliš da su navijači oba kluba i klubovi zreli i svesni toga da će u Evroligi malo drugačije funkcionisati stvari po tom pitanju? I misliš li da će Evroliga preventivno reagovati kada je reč o takvim scenama ili će ipak pustiti da se makar jedan derbi, eto, da imaju priliku da se pokažu srpski klubovi kao dobri domaćini? Pa, ja mislim da će biti sve okej, potpuno su neki drugačiji standardi kada je Evroliga u pitanju, tako da mislim da neće biti ovih stvari, pre svega neće biti tolika tenzija, ja mislim, kolika je u borbi za titulu, tako da ja verujem, pokazalo se mnogo puta da možemo ovde da organizujemo vrhunske sportske predstave, kad su svi maksimalno mobilisani, tako da ja mislim da tu neće biti nikakvih problema, posebno što se znaju evroligini standardi za organizaciju utakmica, tako da ja se za to ne brinem. S druge strane, evo, i ti si svedok, mislim, koliko ljudi sad i u eri ovih mreža, koliko ljudi se žargonski rečeno loži na te... nekom to dođe kao neka underground predstava, iako su svi nekad kao malo zastrašeni, ali evo, pričali smo s brojnim kolegama i tokom Final Four-a i svi su ono kao jedva čekamo, ovi hoće da ostanu da gledaju tamo, vamo, sa nam je da gledamo, i zato kažem, mislim da će to biti lepa prilika i onako da neki ljudi turistički dođu ovde da gledaju derbi. Biće zanimljivo i navijačima i biće zanimljivo u gradu samom te večeri kada se bude igralo. Biće zanimljivo i nam u redakciji, to mislim onako posebno. Šta sa te strane očekuješ kao eto, neko iz ugla komentatora? Misliš da bude neka tuča u redakciji? Ne mislim na to, mislim na više na vaš komentatorski deo posla, koliko će vam biti onako i lepše i napornije možda u neku ruku. Pa dobro, ajde, to ono, što kažu igrači i treneri, kao idemo od utakmice do utakmice. Ne razmišljamo unapred. Polako, ne razmišljamo toliko. Iskreno ti budem, nisam razmišljao stvarno o tome i možda to i nije loša ovako tema za razmišljanje. Da nabijemo tenziju sami sebi unapred tokom leta. Da, povratak Željka Obradovića ništa manje važan od povratka Partizana u Evroligu. Možda su ga se neke kolege uželele ili ipak nešto, misliš o tom? Pa vidjeli smo dosta komentara i Evroliga je neki deo svog marketinga posvetila tom trenutku, tako da to dovoljno govori o kakvoj se veličini radi i koliko povratak najtrofejnijih trenera u elitno takmičenje ima neki značaj i za samu ligu, tako da ne bi oni to tek tako radili. Kažem, bit će vrlo interesantno, još je malo rano sad za bilo kakve priče, dok se ne vidi kakve će sastave napraviti beogradski večiti rivali pre svih iz našeg ugla gledanja, a onda i ovi ostali timovi, ima dosta nekih spekulacija, neki timovi već dovode pojačanja, e sad vidjet ćemo gde će naći Partizan i Zvezda svoje mesto u toj nekoj, da kažemo, priči kada su transferi u pitanju. Da se ne bavimo još tim spekulacijama ni kada je reč o Zvezdi, ni kada je reč o Partizanu, kada je reč o dovođenju tih igrača ili odlasku pojedinih igrača. Očekujemo velike promene, naravno. Spekuliše se dosta i o drugim timovima, ali ajde da pričamo o ovim stvarima koje sigurno znamo. Neposredno pre našeg razgovora Fenerbahče se oprostio od Aleksandra Đorđevića. Kako komentarišeš tu odluku kluba i taj potez? Pa, iskreno ti budem, evo, mislim da su žurili, da su paničili tokom cele sezone. Ja sam negde pričao i u prenosima da Fenerbahče je platio ceh spletu okolnosti nekim
lošim sudijskim odlukama u prvih par kola, zbog čega su kasnije jurili sve vreme, pa su došle povrede najboljih i najbitnijih igrača i jednostavno sve vreme su bili pod nekom tenzijom. Sada su se pred domaće prvenstvo sredili i vratili su im se bitni igrači, poređane su dobre uloge i pokazali su koliko su dobro igrali, koliko su ozbiljan tim i koliko je Saša Đorđević ozbiljan trener, jer i ono što je prošle godine radio sa Virtusom i prošle i pretprošle i ove godine sa Fenerbahčeom, mislim da je još jednom pokazao da se radi o vrhunskom stručnjaku koji zna da vodi ekipe. Sad vidjet ćemo, i oko njega se dosta spekuliše koji je njegov naredni klub, vidjet ćemo, ali mislim da je Fenerbahče možda malo paničio, a možda malo je za što im se ukazala prilika da je Tudis slobodan, tako da je to splet tih nekih okolnosti, ali generalno mislim da je Saša Đorđević još jednom dokazao o kakvom se treneru radi. Ajde, imao sam priliku i sreću da mnogo puta pričam i sa njim i znam koliko je posvećen i znam koliko radi na sebi. Jednostavno, sve to nije slučajno. Bez obzira što neko misli da ono, kad si legenda košarke, da ti neke stvari padaju s neba, znam sigurno da to nije slučaj kod njega, jer izuzetno je posvećen, svaki dan radi na sebi, na odnosu sa igračima, tako da to se na kraju krajeva pokazuje, jer titule niko ne može slučajno da osvoji, kakav god tim da ima, ništa nije slučajno. Još jedan od transfera koji je potvrđen, a tiče se u ovom slučaju igrača, ne trenera, jeste Will Clyburn u Efesu. Da. Osim toga, Efes je odradio sjajan posao tako što je zadržao Shane Larkina, između ostalih, i to vrlo brzo nakon osvajanja, odnosno odbrane evropskog trona. Kako komentarišeš to? To se isto spekulisalo nešto da, unapred, ali je na kraju... Clyburn je već bio dogovoren tokom Final Foura, se znalo da dolazi u Efes, pominje se Žižić, ali to je što uvek daleko od realizacije. Ostao je Dunston, što je isto bitan pokazatelj. Vidjet ćemo šta će biti sa Vasom Micićem, koji ima NBA out opciju, ali to zavisi ako Oklahoma trade njegova prava u neki drugi tim, jer mislim, Oklahoma jasno je da neće imati tu minutažu koju on želi, jer je tim u fazi rebuildinga. Tako da Efes radi dobar posao, zadržavaju nukleus tima i osvežit će ono što je potrebno, tako da ja verujem da će u narednom periodu oni biti ono što su i do sada bili. Posebno ako Vasa ostane, da. Tako da, dolazak Vila Klajburna je jedan od najboljih krila, jedan od najboljih igrača Evrolige. Mislim da je to pun pogodak i ogromno pojačanje na ovakvu ekipu, jer će sada, vidjet ćemo kako će nadomestiti Krunu Simona, koji će napustiti ekipu tog trećeg ball handlera, a ako nađu i trećeg, oni imaju Klajburna koji je četvrti ball handler na trojici, na četvorci, znači mogu da igraju s četiri ball handlera, što bi zaista bilo spektakularno i treba vidjeti kako će to funkcionisati naredne sezone. Da, danas su objavili da su se rastali sa Jamesom Andersonom posle 4 godine, tako da vidjet ćemo, ali bitno je da su zadržali ono što im je bilo najbitnije u ekipi. Pitala sam danas i Miću, razgovarali smo na slične ove košarkaške teme. Jedna interesantna odluka Uleba kada je reč o Evrokupu, ne o Evroligi, to je londonski tim koji je, evo, imaće priliku sledeće sezone da igra u Evrokupu. Kako komentarišeš to? Pa ni prvi ni poslednji put. London Towers je svoje vremeno, koji su, eto, imali tada na klupi Nika Nursa, koji je sada trener Toronto Raptorsa, pokušavali su još tada, za Paris se to i najavljivalo, evo, sve vremena dok smo radili onaj podcast, Žile i ja, najavljivao sam tada ovu ekipu, drugi Pariz ovaj, koji tada ulazi iz druge lige, to je tim koji ima Davida Kana u vlasništvu kluba nekadašnjeg GM-a Minnesota, i to se znalo već godinama da je to tim koji će napadati ono što se godinama priča kao Pariz da ide iz Francuske u Euroligu. To je tim koji ima ozbiljne ambicije i evo, i oni će sada igrati Eurocup, i to ono što je želja Eurolige, to veliko tržište Paris-London. London nije uspevao ni Final Four, ali nekako imam utisak da u posljednje vreme sve nekako interesantniji igrači bez reputacije odlaze u Englesku i prave reputaciju, tako da možda je prava prilika da i to ode na neki viši nivo, ali vidjet ću, još uvijek je rano za tako neka očekivanja. Ja se ipak nadam da će Euroliga donositi odluke slične ovima Partizanu i Valenciji, a ne tako je. Što se nas tiče, nek Partizan i Zvezda igraju Euroligu, pa ostalo nas i ne zanima. Šalim se, naravno. Vidjet ćemo i ostali klubovi sa naših prostora kako će funkcionisati u narednom periodu, pa ne bi bilo loše da se neko i od tih klubova nađe u Eurokupu neko skorije vreme, jer bi to značilo jedan iskorak više, da tako kažem, da pored večitih rivala imamo još jedan klub, konkretno mislim iz Srbije, koji bi mogao da igra na Evrokup nivou. To bi bilo vrlo značajno za našu košarku. Da, ima li nešto što znaš ili očekuješ kada je reč o pozicijama u Euroligi, ovih čelnih ljudi koji su otišli ili će tek otići? Ajde, i pričamo i o poziciji Đordija Bartomeua, koji je imao
do, eto, kraja Final Fora? Pa ne znam, sad sve su to sve spekulacije i ne bih da se bavim, nikad nisam volao spekulacijama, se bavim. Dobro, vidi, ovo u Partizanu u Euroligi se ispostavila kao tačna, a dobro, bila je glavna. A dobro, to je imalo neki logičan put, neka logika kojom smo se vodili i mene su pitali mesecima kao šta će biti, će Partizan dobiti, svima sam mogao da kažem logično je i onda navedem ove razloge koje smo pričali, ove, ali nikad nisi siguran sa tim, ne znaš kako će ovi timovi ostali da glasaju, ali to je neka logika i znalo se sve vreme u zavisnosti ko osvoji Eurocup i kakva će biti situacija sa ruskim timovima, koliko će timova imati Euroliga naredne sezone, su to samo bila neka pitanja. A znalo se ono da Partizan, Virtus i Valencia jedini mogu da ispune te uslove, tako da to negde bilo logično. Da. Vidjet ćemo, nadam se da će i među tim imenima biti nekog sa ovih prostora, ali o tom potom, imat ćemo cijelo leto da o tome pričamo i razmišljamo. Hvala ti što si napravio ovu kratku analizu za nas. Kako ćeš iskoristiti leto? Se odmoriš za ovu napornu sezonu koja sledi? Mnogo teških pitanja mi postavljaš u ovom trenutku. Ne znam šta ću sutra da radim, iskreno da budem. Daleko je sve to. Da. Hvala ti još jednom i vidimo se eto, u Euroligi sledeće sezone.